Epa, Simile, oddio, devo guardare una scena di Minecraft. Ponovo? Da, ponovo? Igracemo? Poco di testa. Poco di testa. SCP. Da, ljudi. Ovo sam zaboravio da sključim. Ok, znači, igracemo SCP, ne znam kako zove. U prošli put smo igrali Five Nights at Freddy's. A sada igramo SCP Horror Map. Tako da, ljudi, hajde, krenemo. Ma, šta se bre krećeš bre? Okej, ušao sam. I, brate, ovo je baš dobro. Ne mogu ništa da vidim. Map resources. Ne mogu pročitam sve ovo. Pročitajte vi, zaustavite video. Ota. Jo, uništio sam se. Map, start map, map rules. Ne mogu da čitam rules. Okej, da sam ja. Da sam ja. Presents. SCP Horror Map. Uploaded on Nesn. The elevator. Oh, brate. Hazmat helmet, ammo, actor Sam, hazmat boots, blue, knife. Okay, so. Join the call. No. Ti ja nemam jedan svoj živo što mi treba. Okej. Okay. Ovo ću da mištim malo. Kaj mi krevet, jel da? O, nisam to trebao da uradim. Šta je ovo? Okej, okay, ovo sam da mištio. Mogu, ali ovo će traje mnogo vremena. Ovo nisam trebao sad uradim, ništa ovo mače znije. SCP-103. Skate himself. Ne, ovo se dobro, ok. Drugo mi se dobro. Drugo mi će bi bio posle. SCP-102. Boj, marš. Ubio sam ga. Ubio sam SCP-a. Ovo, ovdje se ništa ne vidi. Okej, okay, alo, popravi. O ne. Treba mi keycard. Ne treba mi keycard. Haha. Meni ne treba keycard, meni ne treba keycard. Ovo će traje mnogo. Ovo će traje mnogo. Što mi se neće traje mnogo? Okej, mislim da je ovo čitovanje. Od Brigame. Oni su mi na mjestu u survival, mogli su mi na mjestu u adventure, tako da to je njihova greška. Okej. Okay. I test, a ništa. Da vidimo što ima ovdje. Muzika je stala. Mislim da sam pokvario igricu. Okej. Smiri se. Ništa posebno. Samo neka čuti bi što pobegla.
Ništa posebno u SCP Containment Bridge, mislim SCP Facility-u. To je nešto posebno ovdje kod nas. Šta je ovo, ovaj krevet? A ne ništa, čovječ. Okej, hajde da idemo ovdje. I uvijek provjeravam, ne znam što, zato što, mislim, znam da nema ništa. Da će bi nekada budu. Uzem moj ovaj glupi. Keycard, to je to, to je to. Knife, još jedan knife, okej. Okej. Zašto će mi ovo? Okej, ne treba mi to. Glupo. Ah. Idemo. Imam tigar, tako da. Čitao sam. Ne sam. Čum ništa im krevet. Haha, sad ne može se respawnu, je mrš. Tigar. Zašto li će mi tigar? What? Ne znam. Okej. Slomila sam igricu. Šta je ovo? SCP-001. Ćao. Nemogu da se raspravljamo. Malo sam uništio igri. Oh. Drugo mi. Što vatra samo ono što? Shit. Briga me, mrš, neću dođem ovdje. Nikada. Ajde, uću slaminu. Okej, ovo sam slamio. Ovo je 100% očitovanje, tako da... Nemojte ovaj da radite to, neću tu doći. Okej. Ovo ide, okej, ovo, mislio sam da ovo neće da radi. Svetlo. Chapter 2, SCP. Get a test to SCP. Oh my god. Briga me kao očitovanje. Evo mi kiva. SCP. Security doors. Šta je sad po ovo? Ništa, da, ništa. Imam tu, ako mi neko napadne, imam nož, imam dva noža. Ako mi neko napadne, ja ću da vrstim da se uhakim i onda da kucam i da udaram sve žive. Ko su sad proti? Ja se pijam 6-3. O, ima ih dva. A, mrš, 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 mrzim te. Mrš! Lever found, šta? Ha? Lever, zašto će mi to? Zašto će mi lever? Šta je ovo? Ko će ovo? Okej, ubio sam ga. Čest, još jedan lever. Okej, još jedan lever. Sjajno. O, o, otkud, sad pa ti. A, mrče, mrč, ne. Okej, briga me, spavno se brizu. Slain by the experiment, čekaj, the experiment. SCP-1-6, sam ovdje bio, da ovdje sam bio. Evo sad ću dođem ovdje, čao što je još, Marko. Wow, wow, wow. Wow, ovdje se ništa ne vidi. A, šta da šaba? Gde sam ja? Opet. Ali ništa. Čekajte. I briga me, čekaj, čekaj, da vidimo ovo. Ovo traje. 166. I zauvek, vidiš, ne pomera se. Okej, okej. Pametno. Pametno. Sve idemo opet.
Wow. Ovdje barem ima svetlo sad. Ovo je SCP-107, ovo je SCP-177, nikde je SCP-106. Zašto ga nema? Okej, nema ga. Ali ovdje... Vidim ga. A, ti si bio. Tu sve vreme. Okej, ne vidim ga. Ne vidim te, čak mora bjačan se nizaviti. Da bi ga vidio. Okej, sad te vidim. Znači, od njega sam imala. Možeš kraviti. Ovdje ih imalo dva. Okej, imalo ih je dva. Okej. Ne, opet ne mogu da vidim. Joj, ne mogu da vidim ništa. Šta? Ne, na YouTube! Okej, ljudi, nastavljamo. Znači, ovdje bukvalno ništa. Ovdje ništa. Smanjim. Sensitivity. Zato što mi se nizaviti oduzima mnogo. Ali onako mogu da vidim. Ali ime ne mogu da vidim. Ime. Moram da pojačem do kraja da bi vidio ime. Ime je... Eksperiment 306, SCP 306. Okej. Znači 306. Sad nije 1-0. Ne, naprimjer, 1-1. Jedan, da, sve jedan, sad, tri. Okej, ovdje ćemo da ovo uradimo. Voda. Samo voda. Opet test. Lever. Šta će mi bre ovi glupi leveri? Šta da radim s ovim? Ništa. Idemo gore. O, opet nešto. Nešto sam pronašao. To je televizor. Okej, uništio sam televizor. Televizor, čest. Opet ništa u glupom čestu. Zašto uopšte ljudi stavljaju čestove kad ništa nema u njima? Ima! Keycard. Fortune 2, ovo je normalno. Okej. Ok, našao sam keycard, to je ok. Barem to, mislim, barem nešto. Idemo sad liftom gore. Ne mogu da. Lift. Šta je sad ovo? Ok, brate, ovo je mnogo brže način da prođem kroz ovo. Evo čak, više nije ni čitao njega što. Okej, šta li ti? To ja sam ti mogu da biti čisto. Dalje. Marš.
On, brate, ne staje. Šta da radim? Nije fair. Šta bi ne? Wow. A te šta sam kroz mati? Brate. Čuti. Tako, sad je crno. Tako, sad. Ok, ono je tišao. Idem da pokvarim igricu. Zašto ne mogu da trpim? Evo, kvarat igricu. Sada, bum. Tep, bum, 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 bum. Bum, bep. On je pobegao. Brate, cijelu igru potom. Zašto ne mogu da li igram? Zato što sam pokvario se živa. Zašto ne mogu da li igram? Zašto hoćeš mi nešto da mi kažeš? Šta je ovo? Okej, šta je ovo sad, bre? Otkud sad pa ovo? What? Da sam sad... A, ja sam sad ovdje. Okej. Sjajno. Popao sam se. Sjajno. Exit. Bum, bri. Zašto nema exit? To, pobegao sam, sjajno. Okej, sad prate stvarno čitam. Room 01. Da, ovdje sam na početku bio. Da, na početku sam bio ovdje. Ok, našao sam nešto. SCP-1-01. SCP-1-03. A da, to je bilo ništa. On je kao pobegao. SCP-1-02. To sam ga ubio. SCP-104. What the? Mare, oboj. Čibe. Okej, još jedan kill. Klinik. Ovo je kickard, ovo je kickard forđen i ovo je klinik. Okej, zašto ljudi stavljaju kickarde u drugim ovim selovima, nemam pojma. SCP. SCP Escape. I on. Čekaj malo. Šta je ovo? Exhumation chamber. Okej, ajde, briga me za ovo. Izlazi. Briga mi ako čitam. Wow. Wow. Ah. Kako je što je ovdje? Opa, ništa. Mogli ljudi malo bolje nešto da urade. Pss. I briga me ovo dosta ima. What? Ovo ladno radi. Okej, znači ovo radi. Cool. Barem sad možemo nešto da vidimo lever. A idemo gore i da stavimo lever. Na ovo.
Ne, ovo ne radi. Uključio sam zivicu do kraja. Wow, ajde da razbijemo ovo. Pa da vidimo šta je sad ovdje. What the fuck? What the fuck? Wow. Okej, brate. Mnogo je trebalo sad. Da se ovo da se napravi sad, brate. Vik, šta se sve opravi? A sad ću da uništim sve ovo živo. Marš. Mrzim vas. Idem da uništim sve. Marš. Ovo ću da uništim. Sve! Imam ideju, ali ne. Vidite, na primjer, kad napiše G, A, M, M, O, D, D, E, K, R, E, A, T, I, V, E, kreative, ništa se ne pisi. Ne mogu dobiti. Ne znam što. I zakrijepujem sam te da napravim TNT i onda ali ništa od toga. Ajde, počnem da pucam. Wow, ovo stvarno radi. Wow, ovo ladno radi. Ok, ovo je cool u stvari. Ovo je cool. I to je bilo to što se tiče ove mape, malo smo čitovali. Malo, da, malo, baš malo. To je bilo to što se tiče ove mape, tako da... Ćao!